21. jun, počeli smo i tertodi pomalo da beremo, ali kao što vidite ogromna je trava, tako da sam uzeo sa ovim kultivatorom da pokusim, jer dosta bolje ovako izgleda, da se ne muči mnogo kosačica, pa za koji dan ću proći kosačicom dok ono sve ne, da uravnjam to fino, ostaje ovako od kultivatora, ali šta će, bolje je ovako. Dobrodošli na Smiley kanal. 22. jun, eto, počelo je konačno, kao što vidite, ovako to prilike izgleda, tek je počelo. Fertudi još slabije krenuo, mislim visok je datum, ali dobro. Inače, došla jedna gospođa da bere ovde kod mene, pošto vidite kako je ovde dole ostalo, porasla je trava, pa sam ja pustio da ona sama non stop bere, a ja sam uzeo da plevim i kada se oplevi to, onda izgleda ovako. A kada budem završio kompletno plevljenje, onda ću opet da pokusim. Tako da, i ove uvale su ostale kako treba. Zadovoljan sam, vlage ima, voda dolazi non stop. Sad sam i zatvorio. Plod je krupan. Eto, ja za ženom niti idem, pogledajte. Fino, gajba. Lako se i napuni, stvarno, pogledajte, krupan je plod, uopšte nije sitan, da kaže čovjek. Lako i nabrati, tako da. Super, konačno. Kako je krenula godina, katastrofalno, ovo je top. 24. jun, berba je počela. I, evo, moram ovako, jer kako sam počeo ono da plevim, treba mi jedno 8 dana da oplevim sve što je previše. Ovako sam sredio sa ovim tarupom na trimeru. Vidite kako to izgleda, dosta bolje, i sad mogu da pokosim. Ovo je bilo sa motokultivatorom pokošeno, a evo ovdje dole recimo nije košeno, pa je onda ovako, ali to će da postane uskoro ovako. I onda u suštini jako malo ima da se oplevi ovo u sredini. Znači, i sada je kao što vidite dobilo već vazduha, ali evo ja pokušavam da je izvučem da ne bih zakidao. I evo vidite, tako brzo i već je bolje dosta. Inače, imao sam problem, ona voda što mi dolazi pukne na jedno mjesto, stavim spojnicu. Posle 3 sekunde pukne 10 metara za mene na drugo. Stavim spojnicu. Sedim 10 minuta, nije puklo. Znači to je četvrta spojnica koju menjam. Nije menjam, nego posaljam zašto pukne, ali i kada pukne meni opet dolazi voda. Manji pritisak, ali dolazi. I to se sve dešava na jednom istom crevu. Imao sam 5 koturova. Na jednom istom se dešava. Verujte mi, ali šta ćete. Sad trebam dan 100 evra za drugo, to jedno crevo, a spojnice su 200 dinara. Nema već, uzimat ćemo spojnice, da ćemo kupim koliko, 50 spojnica, 60. To je to, odak da tarupiram. Inače, da kažem da je berb i fertodija prišla. Nije mnogo, ali prišla. A vilametnik kad krupniji nego ove godine. Eto ljudi, ne znam šta da vam kažem, berba je u toku, svaki dan se bere. Znači nas troje iz kuće i jedan radnik, jako vredan radnik, koji bere po učinku, tako da ima 6 do 8-9 hiljada dnevnicu. A bit će valjda i 10 hiljada dnevnica, mislim, ko je vredan i treba da zaradi, neko. Kakav je bio vilamet, jeli? Evo sada vidite. On je, znači, sad meni, opa, prilično sam zadovoljan. Znači, i prinosom, i kvalitetom, i krupnoća ploda, evo vidite, baš je, kažem, ovo je vilamet. Prilično sam zadovoljan, stvarno, evo vidite kako je, čak nemam kada kosim, planu je bilo, ali jednostavno moram i ja da berem, da bi smo stigli, ovo smo juče obrali, međutim danas bi već imalo opet, ali nećemo sad da beremo, zašto imamo u Fertodiju, a sad, hajmo tamo. A u Fertodiju je ovako.
I ovdje treba, jel, da se kosi, možda za vikend još dođe pomoći. On malo kasnije, evo, kao što vidite koliko on ima zelenih, ali boga mi i krupnih. Znači, ali ove godine, ovo je frtod, inače ovako nekako okruga oblik ima, mislim da je malo manji od vilameta, ali i on je toliko sitan. Meni je vilamet ove godine nikad krupni. Možda je prve godine samo bio ovakav i posle toga nije. Mada i ferstodi je jako dobar. Ne mogu kažem i da je sitno. Inače kada se bere jako se dobro puni, eto juče troj da kažem. Nas troje sam rekao, ali ja i gospođa smo došli oko pola dva. Ona je morala da ide oko šest. Da kažem, eto troje da je radila ceo dan 92 gajbe. Zaista dosta. Znači ima i ovdje da se bere, kao što vidite, podosta. A ovdje kada se završe, mi bukvalno bez pauze svaki dan u krug, teraj. A kada sam skidao stare, pogledajte koliki su. Uglavnom su već došli do ovoga. Znači 29. jun. A u vilametu su uglavnom na ovakoj nekoj visini, nekih 20-30 cm sporije idu, ovdje mnogo, mnogo više, mnogo jače lastari. Ovdje maltene nema ni plevljenje, inače ovo što vidite pored reda, to sam radio i u vilametu i ovdje, ovo sam ono sa tarupom što imam, znači ja sve što sam prikazivao, ja to zaista i koristim, nije neka fora s njim, jednom i nikad više ne koristim. Jer je jako dobra stvar, kao što vidite ovdje sad ne raste trava ispod, lakše je opleviti i ostalo. Evo koliko je ovdje između poraslo trave, a vidite ovdje kako je stanje. Tako da, idemo dalje. Tako da sad manje ovi snimci, šta ima da vam kažem, beremo i to je to svaki dan isti, malo dosadan, ali zarada je dobro, tako da terate na rad. Aj pozdrav. Znači, jučer sam izgoreo kao rak. Op! Četvrtak, 30. jun. Danas neću da berem, ali beru drugi. Ja neću da berem. Inače, i dalje imam problem, onaj kutur od 300 metara. Jutro sam išao da postavim opet spojnicu, jer treba 6 bara, pritisak 2 bara, treba puca. Kvalitet. Ali na jednom tom kuturu, fabrička greška. Hoću da kažem sad odoh da kosim. Vidite šta sam uradio, tu je makita, međutim ona je imala neki problem, da li sa prelivom goriva, sad sezon nemaš koga da nađeš, kada podignem da je očistim jer se zaguši, sve je mokro. Neće da upali po pola sata, pa skinem, otvorim filter da se kao presisa, jeli, ispari i poslije ona upali. Tu je i stari šućko koji nema nikakvih problema, koji dalje breće samo tako. Ja ako stignem da pokosim i po dvorištu, evo sad je 7.20, dok sam spakao išao to pogledati kolika je rosa, znači dosta rose, tako da morat će da se radi, a imat ću, boga mi, prihranu ću neku morat jer je malo spalo, učer sam crkao, mislim svi smo crkli jer bilo nekih 36-7 stepeni, stvarno mnogo je baš. Opet slanjaš se, češće pauze, ali ne vredi, opet utiče na ljude, tako i na biljke, tako da će večeras i to da preprska, nadam se da će tići. I ne može uspud, znači morao sam cijelo dan da ne radim, da bih to uspio da uradim, da stignem. Odo da radim. Hvala svima koji su čestitali, evo i ovo je način da se provede rođendan, jer u malinjaku. Inače, evo vam ga stanje. Znači, vilamet. Kao što vidite, zadovoljavajući, ima još zelene. Prošle on je bio nešto jako na silu da zri. Ali frtodija ima koliko hoćeš. I dobar je. I možda će ove godine biti do sad maksimalno, znači rekord ove godine. Da postignem lični moj. Tako da, beremo dokle god ima. Gotovo! Eto, imamo i tortu.
otkrijete. Da, dobijate obaveštenje o novim snimcima. Zapratite ovaj kanal klikom na ovog smajlija. Pogledajte playlistu sa sličnim sadržajem. Ovdje možete vidjeti moj najnoviji video. YouTube preporučuje šta da pogledate. Hvala vam na podršci koju pružate. Veliki smajli, pozdrav, like, ostavite komentar, šerujte, subscribe. Hvala na pažnji.